Idemo da vam kažemo ko će nam još danas biti gosti u studiju. Oni su već tu, ali u stvari ne moram da čitam headove. Hoću samo da odmah proširim razgovor. Advokatica Ana Selak i tu je Luka Babić, učenik srednje škole. Drugi razred, tako Luka? Treći razred, izvini. Ana, čula si priču. Ne znam da li si čula našu ideju. Sa idejom da i u ovako teškim vremenima, bez obzira na strast i na želju da se izborimo sa ovim što nam nekako prilazi, a nismo ni svesni brzinom koja nam se dešava ovaj život savremeni, moramo ipak da budemo angažovani, ali da to radimo smerom s pravom i sa načinom. Šta kažeš na ovo što nam je prethodna gošća rekla, sa njenim istupom i sa njenim negodovanje, a moram da ti kažem da posle sinoćeg dešavanja jedan veliki deo nas misli da je ona u nekom delu glasnogovornik kašnjenja, neshvatanja, nepoimanja ove situacije koje je kritično. Ali ja sam čula pred kraj, nisam dobro. Čula šta je glavna teza. Pričamo o zakonu koji više izgleda nije adekvatan. Aha. Pričamo o ideji da smo na taj način pričali posljednje dva dana, a time ostavili mogućnost da neki pomisle i da stvore sebi prostor u glavi da zakon nije dostižan, da će neko proći nekažnjeno, da svako može da uzme stvar u svoje ruke, da to nije katastrofalna stvar koju bilo ko može sebi da učini u životu misleći da će izaći negde izvan, a ne sluteći da bez zatvora, zatvor ili šta god, u nekim institucijama će ostati do kraja života, jer je uništio toliko drugih života. Nikome ne sudim, ali pričam. Jasno, ali nismo govorili o tome. I sama sam neretko učestvovala u diskusijama gde sam i ja govorila. To jesu naši propisi. Da deca do 14. godine krivično ne odgovaraju. Oni mogu odgovarati na razne druge načine, ali krivično to je ono što je otišlo u etar i to je ono što je ostavilo utisak. Ajde da ne ostavljamo prostora. Kada kažeš krivično, da li će odgovarati na bilo koji drugi način i da li će biti u okviru određenih institucija? Apsolutno. Dečak iz Ribnikar škole jeste u određenim institucijama od momenta lišavanja slobode, je li tako? Koji? Nije dobro ni da znamo. Aha, dobro. Nije dobro ni da znamo gde je. On je lišen slobode. Mislim da je to nama dovoljno. I njime se bave nadležne ustanove. Ono što ja sam čula pred kraj da neće biti odgovarajuće sankcije, nije dobro da mi puštamo u etar ni to, imaćemo 1200 policajaca u školama. Upravo sam te pozvao iz tog razloga. Neće nam policajci rešiti problem. Dobro. Ovo iz mog aspekta, to se stiče utisak da je bezbednosni problem. Nije. To je posledica. Mi smo ugrozili danas našu bezbednost. Uzrok je ranije. Mi smo socijalno ugroženi u ovom trenutku. Absolutno. Ja nisam videla u medijima, iako sam pratila, ni jednog socijalnog radnika koji jeste sada u našim državnim ustanovama i direktno radi sa decom. Mi i ne znamo da mi imamo Republički zavod za socijalnu zaštitu. Zašto njih nemamo u medijima? Oni bi morali, oni su prva linija koja je meni na pameti, da su morali da iniciraju, ne da to bude predsednik Republike, nego oni da daju alarm da su nama deca zrelija mnogo ranije nego što mi to mislimo. Niko nama nije zabranio i rekao mora 14 godina. Mi smo tu granicu davno uspostavili. Deca se razvijaju. Zašto se naši propisi nisu razvijali? Zašto sada kada imamo posledicu mi govorimo o ovome? To je greška. Nije bezbednosni aspekt. On je sada posledica, a uzrok jeste socijalni aspekt na kom mi ne radimo dovoljno. Ja, nažalost, ni danas nisam čula da ćemo imati više socijalnih radnika. Meni je drago što je Luka ovde. Ja bih mu baš postavila pitanje da li je on ikada, ja sam pre 20 godina završila školu, nikada školskog psihologa videla nisam. Nikada nisam obavila jedan razgovor sa njim. Jel tako? Tako da baš bih volala da čujem da li ove mlađe generacije... Odmah prelazimo na Luku. Hoću samo da te pitam. Ovo je nešto što je rad na jedan duži vremenski period. Ja bih volio samo da stavimo naznaku i da te pitam da li čak i ova konstrukcija jedne majke koja je to slučajno izbegla katastrofu u svojoj porodici iz jednog afektnog stanja izgovorila ovde ne možemo da poistovetimo monstruma i dete. Šta kažeš na to?
Apsolutno. Pazi, profesorka Bajović je to je njen davnašnji citat, da se težina zločina izvršenog ogleda u njegovoj uzrelosti maloletnika. Ja sam to pitao juče jednog tvog kolegu, neću da parafraziram, uopšte hoću samo činjenicama da govorimo i da pretpostavljam, i tražio sam pitanje. Da li je dete od 14 godina i ono dete koje je tako zrelo planira, i apsolutno neću dalje o tom, jer to stvara opet prostor nekim drugima da razmišljaju o tome, kako tu možemo da nađemo meru? Da li to što si mi sada rekla je odgovor na to da nije 14 godina jednog deteta prosečnog, isto kao i 14 godina... Deteta koje je izvršio ovako delo. Da. Da. Zato ništa ne može biti apsolutno. Mi moramo svakom konkretnom slučaju da pristupimo konkretno. Ja ne kažem da mi treba da relativizujemo granicu zrelosti maloletnika. Svakako da ne. Ali mi u sudskim postupcima imamo veštačenje gde ćemo mi da utvrdimo koja je zrelost lica koja je izvršila. Samo hoću da te pitam da mi zapakuješ na kraju u ono što želim da čuju najdalje to. Ovo neće proći nekažnjeno. Ne. Sigurno ne. Posledice nisu jednosmerne, one su višesmerne. Osoba koja je izvršila ovo delo može da ima posledice sama po sebi, imaće ih od društva, imaće ih od budućnosti. To nije isto lice koje je bilo pre dva dana i koje ćemo mi na kraju vratiti u društvo. Tako da definitivno ono što ide u etar, to su neke kratke rečenice, kratke misli. Mislim da tu grešimo i ja ću da pazim šta će u buduće da govorim. Jesmo za sada okej? Da. Da. Evo i tebe da pitam, kao pripadnik mlađe generacije, jel za sada misliš da pričamo na odgovarajući način o čemu pričamo? Pazite, ja mislim da pričamo na odgovarajući način, ali nekako i dalje imamo utisak da se problem ne rešava. Znači, mi smo jutros od predstavnika vlasti čuli neku njihovu ideju da svaka škola ima školskog policajca, ali to je samo saniranje problema, to nije preveniranje istih tih problema. Znači, mi imamo problem u razgovoru, u radu, prvo i prosvetnog sistema i tog socijalnog rada, gde, znači, mi od njih nismo čuli da će oni da povećaju broj psihologa, da će da stimulišu psihologe nešto da rade, ili socijalne radnike. Mi smo od njih čuli da će oni da uvedu tu neki represivni sistem u škole, što je, kažem, to je saniranje, to nije prevencija problema. Znači, nama treba prevencija problema i, odnosno, mi i dalje uzroke ovakvog stanja društva u kojem smo poslednjih par dana, ali i mnogo duže od toga, imamo i dalje prisutne kao takve. To se i dalje ne reša, niti mi deluje da ima volje da se tako nešto rešava trenutno. A sad, na koji način se nama pristupa sistem... Ne, mogu pre toga da te pitam, izvini, pa nastavit ćemo razgovor, imamo vremena da pričamo. A kako si se ti osjetio ovih dana? Ti si u srednjoj školi. Ja sam te pozvao i zbog toga što si bliži toj generaciji. Znaš, ovo što nam dolazi sa mreža i što nam neko šalje, tu može da se stekne utisak da je toga mnogo, da je puno. Iako mislim ja da neke mreže bi trebalo, ne znam da li ti pravi izraz zabraniti, ali sankcionisati. Kako je tvoj osjećaj? Da, pa lično, ja mislim da još uvijek nisam učitao u svoj mozak sve što se desilo. A neko popričao sa vam? Pa ne, ni dalje, ni ono, sa roditeljima sam pričao. Evo, ja ću sad da nametnem tu temu i ostavit ću ti skroz da pričaš. Neka činjenja su teška i treba vreme, ali neka su jednostavnija. Zašto nikakve preporuke o razgovoru sa mlađim i starijim učenicima osnovnih i srednjih škola se već nisu desila? Jer kako vidimo, stvari se tako brzo menjaju. Ko se nadao da će posle dva dana da se to toliko proši i da se dese ovakvi stravični događaj ovde u Srbiji? A nadali smo se da nismo taj deo sveta. Ne znam zašto, ali smo se nadali. Izvoli. Da, pa u suštini, da, i dalje niko nam onako sistemski nije prišao. I dalje. Ja sam pravo neki razgovarali sa profesorima, ja sam lično dve večeri sam bio ispred ribnikara sa svojim bivšim profesorima u ribnikaru i mi smo razgovarali sa njima i svi smo, znači da, niko od nas nije baš najsvesniji toga što se desilo, niko od nas ne može uopšte da percipira takvu neku scenu u učionicu koju sam ja sedeo 4 godine, u školi koju sam ja bio 8 godina, ja tako nešto ne mogu uopšte da učitam u svoj mozak, ja mislim da ja i dalje nisam svesna, većina nas realno nije svesna. A što se tiče tih na društvenim mrežama reakcija, ja mislim da je tu problem što je nekako
među mladima, većinom, ali i u društvu je nasilje normalizovano u neku ruku. Znači, ja ne mislim da, da, tu postoje pojedinci, to su ekscesi koji to podržavaju, ali nekako među svima nama nasilje je normalizovano. Znači, ulicu od Ribnikara pre 10 godina dečko je pretučen do smrti zato što je pretpostavljeno da je Rom. 2 metra od škole su grafiti koji pozivaju na rat. Znači, mi živimo okruženi nasilju na sve strane, mi živimo jednostavno u društvu koje je sposobno da mrzi. Znači, mi smo okruženi tako nečim. Nama se to plasira i preko medije, preko društvenih mreža, da mi mrzimo nekog zbog svoje nacionalnosti, od naših najbližih komšija pa do dalje, da mrzimo nekoga zbog svoje veroispovesti, političke pripadnosti, kako god. To je nešto što se mladima plasira od ranog detinjstva. Znači, ovo je posljedica takvog društva koje je sebi dozvolilo da to popularizuje i da to tematizuje. I to, mediji, javni prostor, reality program i nacionalna frekvencija, ali i kroz umetnost. Znači, mi danas vidimo da realno današnja komercijalna muzika tematizuje vrlo problematične stvari, da priča i kaže, podržava nešto što realno nije normalno. Znači, vi da uzmete da analizirate reči, neke pesme, ne morate to uopšte da se udubljujete. To je vrlo jasno o čemu te pesme pričaju, čak i ako smo mi svesni toga da je to loše, da to, ne da je loše, to jednostavno nije normalno. Te malo iracionalno, da, izmišljeno. To nekako ulazi u podsvest svima nama, zato što to postaje popularno. Imamo to. Imamo serije koje sada, realno svaka serija se bavi nasiljem, kriminalom, ubistvima i ostalo. To je nešto što, iako smo mi opet svesni, neki smo svesni da je to loše, to svima nama ulazi u podsvest, ali većina čak i nije svesna, što to se predstavlja kao popularno i kao normalno se predstavlja svima nama. Tako da za ovo je taj javni prostor apsolutno kriv. I nadležni, u stvari koji ne regulišu taj javni prostor ni na jedan način, nego to ide ko kako hoće otprilike. Rasulo uopšte. Da. Ja sam ti malo pre postavio jedno pitanje dok smo ono pričali o tome šta bih želeo da saznam o tebe i naveo sam ti tu situaciju da smo i mi neki u svojim nekim godinama prolazili ovde kroz vrlo zanimljive, katastrofalne, loše situacije. Ali nikada nikome nije palo na pamet da uradi ovako nešto. Gde je tu razlika? Gde sam ja daleko od toga? Gde si ti već daleko od tih nekih mlađih generacija? I koliko je tu sad generacijski jaz od mene do tebe i od tebe do njih? Šta se promenilo svesni? Jesmo li toliko loših stvari učinili da smo potrli mnoge korene onih situacija da nam je dete u centru sveta, da dete je u ljubavi sa okolinom i sa roditeljima, a da smo na to zaboravili i da nam je to vreme jako brzo prošlo. Da, pa ja nekako imam utisak, ne mogu ja sad komentarišem zato što ja sam odrastao u ovom. Ne, naravno. Imam utisak da se ranije odrastalo u nekom mnogo mirnijem društvu, u nekom mnogo, društvu koje je bilo mirnije, tolerantnije, ali i manje, nedostupnije su bile sve stvari koje su nama danas dostupne. I preko medija, ali i preko društvenih mreža koje su apsolutno nekontrolisane. Znači, nama je sada dostupno nešto što vama realno nije bilo dostupno kad ste bili moje godine. I mi sada vidimo nešto što vi tada možda niste bili svesni, a ne treba ni mi da budemo svesni toga, a svesni smo. Zato što to nekontrolisano dolazi u nama. I sad, neki pričaju da mi smo u nekom bezbednijem vremenu, to je možda prividno, ali ja mislim da smo mi suštinski mnogo nebezbedniji, zato što do nas svih stiže i plasira nam se ono što ne bi smelo uopšte da se plasira. Malo prije moja sagovornica rekla da ćerka baš ne gleda lepo na njene istupe, iako ja moram da joj se zahvalim, zato što je jako bitno ovo kako nam je rekla, i kako nam je skrenula pažnju, i kako nije uvek isti ugao, i kako ta tolerancija nije uvek delotvorna. Je li taj privid i ta maska koja je potrebna, kako je ona rekla, u okviru tog vašeg mladog sveta i mlađe generacije, to nešto što se retko skida i zašto u stvari vi dolazite u probleme, ili zašto mi ne možemo čak i ako hoćemo da vam priđemo? Da, pa da, u suštini mi nekako sad živimo u to što ona rekla, maska, fasada. Mi živimo to, mi se društvo se, i mladi, ali meni deluje i stariji, se trude da to prividno izgleda dobro, a u stvari u dubini to uopšte nije. To je kao posljedica neka društvenih mreža, gde mi mislimo ono što mi vidimo na društvenim mrežama da je to istina, da kad vidimo nekog u nekakvoj situaciji na društvenim mrežama da to stvarno tako ne razmišljamo između redova šta se tu zapravo dešava. Mi živimo nekako društvo koje se brine to samo o fasadama, o maskama, a u suštini se... Brine su javne, mane su tajne, mada se s tim, to je posljedica iz mog vremena, sad se ne bi, sad neko ko mane izlazi na površinu i vrlo se kvalifikuje kao vrline. Da, ali vrlo je teško da neko progovori, znači vrlo teško neko iznosi svoje mišljenje zapravo, što je jako problematično. Ako neko progovori?
Mislim, znaš što te pitam? I samo mi tu, kad bi dobio odgovor koji bih voleo da čujem, ali ne tražim to, ja hoću čujem istinu, koliko je stvarno, ili koliko je to samo prisutno što jedni drugima delimo, koliko je ovih ljudi, ja ih zovem ljudima, sada već ne mogu da kažem da su deca, koja se poistovećuju, koja aplaudiraju i koja podržavaju ovo nedelo ili zlodelo, kako god. Da, pa iskreno mislim da je to jedna velika manjina u odnosu na ostale koji su zgranuti. A stiče se utisak da ih... Stiče se zato što oni neku ruku agresivniji. Mm-hmm. Oni su agresivniji, oni su prisutniji, oni su popularniji, uslovno rečeno, odnosno zbog tog stava oni postaju popularniji, mm-hmm. u suštini. Mnogo više ljudi ih prati. To je kao kad neko smatra da su mladi među nama skrenuli apsolutno u desno, taj neki nacionalizam i šovinizam, to se vrlo često čujemo. Mm-hmm. To možda jeste mnogo desnije nego što bi trebalo, ali u suštini takav utisak se stiče i tako nešto se pravi popularnijim, zato što su takva mišljenja su mnogo agresivnija i mnogo prisutnija i mnogo su nametljivija od svega ostalog. I aha. tako, i ti desničari i ti koji podržavaju su sami po sebi mnogo nametljiviji od nas koji smo zgranuti. Došli smo u tišini juče, ispred ribnikara, preksinoć ispred, na Cvetnom trgu pa do Ministarstva prosvete. Svi smo bili u tišini u neku ruku, dok su oni su nametljivi i agresivni su sami po sebi, kao i i evo, pre nego što se vratim da pričam sa Anom, moram samo da te pitam, procentualno u tvojoj školi, u tvom razredu, je dominantno ovo mišljenje koje si ti meni sad izrekao ili si ti u manjini? Ne, pa apsolutno je dominantno i to po meni potvrđuje jedna situacija od juče, znači generalno u škole se realno ovih dana ne ide. Zvanično se ide, ali se zapravo ne ide u škole. Znači, šta to znači? Zvanično niko se ne ide, u stvari se ne ide. Zar onda ne bi bilo logičnije da se zvanično ne ide? Pa bi bilo ne budemo spremni da bi se bilo logičnije, ali to je do nadležnih, to je do vlasti da tako nešto odluči u ovom momentu. Ali realno i ljudski je da smo svi šokirani, dobro. Da niko od nas ne percipira šta se desilo. I realno ljudski da profesori sami, da oni ne znaju kako da pristupe sad ovakvoj situaciji. Kako nama bilo što objasni. Ja sam navikao da kad god uđem u svoju školu, u treću gimnaziju, da se tu uvek čuje neki žamor ili nešto. Ja sam juče ušao u školu, bio u toku odmor, u školi vladala apsolutna tišina. I, znači, nije da bila prazna, u školi vladala tišina. Svi smo bili šokirani, niko nas ne percipira, znači niko nas, ne može mi smo da shvati, razmišljali juče ceo dan, šta bismo mi uradili u situaciji da se to desilo u kabinetu pored našeg kabineta. Niko od nas nema odgovor na tako. E, ali samo da te pitam, a šta biste uradili? Mislim, ne daj Bože. Ali da li stvarno smo mi sad ovde pričamo i mi volimo tako na brzinu da donosimo neke zaključke, pa i o vama, iako vas ne poznajemo, evo, hvala ti što si ovde sada u studiju, da ste neempatični, da ste skloni tim metafizičkim zločinima zato što nekako niste spremni da uskučite i odbranite nekoga od stvari, a u stvari ti kažeš da možda i nije baš tako, samo mi preko kolena donosimo zaključke. Ne, pa sigurno nije tako, jest, situacija bi trebala, možda trebalo da bude mnogo bolja nego što jeste. Ja iskreno imam takav utisak o celom društvu u kojem se nalazim, da te empatije manjka malo, ali ne mogu kažem da je nema, ali u suštini u takvim situacijama šta bismo radili, ja ne znam. Znači ja tu pretpostavljam, to kad te udari adrenalin u takvom nekom trenutku, da ti ni ne znaš šta je racionalno, ti ni ne znaš šta da uradiš. Da, jel vas barem malo... ili je li vas uopšte bio strah juče kada ste išli u školu? Ne, meni iskreno nije strah, zato što ja evo već koliko, 13 godina idem u, ne, manje, 11 godina idem u školu. Ja sam se tokom svih 11 godina svog školovanja osetio bezbedno, prijatno, onako kako i treba. Ja jednostavno ne umijem da učitam ovako nešto u svoj mozak. Eto, to je sad jedna tuga koju pretpostavljam da ovog trenutka shvataju oni roditelji koji nisu dočekali svoju decu. Ali ako mi dozvoliš, ne treba Luka da se osjeća krivim što on ne zna šta bi u toj situaciji. Ne, ne, nisam ga ni okrivio. Apsolutno nismo tu da... Ne, ti, nego on da se ne osjeća. On ne treba da zna šta bi u toj situaciji. Sistem treba da zna šta bi u toj situaciji. Ja nisam čula da mi imamo neke protokole. Tu se svaki profesor snalazio kako je znao i umeo. Jel' tako? Tako da i ta disproporcija između zvaničnog i nezvaničnog, zvanično se ide, nezvanično se ne ide, govori o tome da je sistem šokiran. Mi u studiju možemo da budemo šokirani, ali sistem ne bi smeo da bude šokiran. Mora da daje brže odgovor od onoga što bi mi učinili u svakom trenutku. Apsolutno. Pa hajde onda da pričamo onome što je tvoja struka.
kada pričamo da bi vlast trebala da ima sistem. A izvini, pričali smo milion puta, jel tako? Ne, ali hoću ponovno. Milion puta. Milion puta smo zajedno zaključili, sećam se te rečenice, porodice su disfunkcionalne. Ja to vidim u sudskim postupcima. Evo sad vidimo to i u školama. Nije dobro, nije dobro. Ja ne znam šta još treba da se desi. Šta još treba da se desi, da mi shvatimo da nismo zdravi. Trebaju nam psiholozi i pričali smo i o tome da u centrima za socijalni rad nema psihijatara. Dakle, treba nam taj nivo socijalne zaštite. Ono što sam konstatovao sad kao uputno i što ću primjenjivati je to da konstatujemo da nismo zdravi. Mi u stvari ne znamo koliko smo urušeni iznutra i onda nas nekako iznenađuje ova činjenica da se ovakve stvari dešavaju. A to je u stvari pravo stanje, samo što je izgleda došlo u ovaj trenutak, a nije trebalo nikada. Hoću ovo drugu stvar da te pitam. Kakvi zakoni bi trebalo da se nalože, predlože ili usvoje kada su društvene mreže u pitanju? Znaš zašto te pitam? Nekada su to bile neke skrivene veze, neka društva koja su bila nevidljiva, koja su proizvodila neke pojedince spremne da urade svakojake stvari. Sada je to vrlo vidljivo, vrlo čitljivo. Znamo i gde su i kako se dešava. Gde su ti? Zašto zakon je toliko ili zašto su toliko spori? Zato što nekako smo upali u zamku da smo željni sloboda. Jel' tako? Kao društvo. Društvo u tranziciji upadnu u tu zamku. Ali smo svesni toga, iako, evo čak mislim da i on to zna. Nije sloboda ako ugrožavaš tuđu sigurnost i slobodu. Jedan filozof je rekao, moja sloboda prestaje tamo gde počinje tvoja sloboda. Apsolutno. Jel' tako? Ali društva u tranziciji, željni sloboda, ne ograničavaju ih. Mm-hmm. Ti si rekao da sankcionišemo mreže i to. Mislim da je ključna reč da nađemo mere. Ograničiti, naći meru. Apsolutno. Jest. Ili jest. Prevenirati da neko ko nije ne dovoljno zreo da dođe kaže do nekih sadržaja. Da. Eto, to nek bude, to nek bude formulacija. To je to. A da ne kažemo da ugrožavamo ljudska prava, zato što ih ne ugrožavamo. Zato što moja sloboda prestaje tamo gde počinje tvoja sloboda. To je ključ svega. Još jedno bih volio da se nekako specifikuješ, jer se ovde često pozivamo kada pričamo o ovim stvarima i nekad nam to ne dozvoljava da dođemo do kraja sa nekim idejama ili uputimo neke replike do kraja, a stalno se rukovodimo ljudskim pravima. Šta u tvom segmentu za tebe znači ljudska prava i koliko ona treba da ograničavaju neke stvari koje nas vode u opštu bezbednost? Krivično-pravni sistem maloletnika u fokus stavlja prava maloletnika koji je učinio krivično delo. Ne bavi se njegovim žrtvama. To je i u opštem krivičnom postupku isto tako. Mi smo oštećene skrajnuli na neku ivicu i minorizovali njihova prava. Tako da to nije dobro. Ono što si me, šta si me, izvini, molim te, pitao? Ljudska prava. Kako previše da pričamo o njima, previše, Boško. Jel znaš, ja ni u jednom svom postupku ne bavim se ljudskim pravima. Toliko nasilja vidim u svakom porodičnom sporu. A Centar za socijalni rad ih ne vidi. Ja sam toliko kivna na tu instituciju da ja njih jako često pominjem. Ja sam imala dete u praksi koje je imalo masnice po celom telu. Znači, nema dela tela gde nije bilo masnica. Da bi otac rekao da se ono udarilo o štok vrata. Ok, ti si se udario štok rukom, a šta je sa nogom? Šta je sa grudnim košem? Jel tako? Ali takve izjave prođu kroz Centar za socijalni rad. Nisu tamo ljudi neučeni ili da nisu na tom nivou. Oni samo imaju previše posla i ne posvećuju se dovoljno. A mi jednom detetu moramo mnogo da se posvetimo. A kamoli mnogo predmeta koje imamo pred tom institucijom, koja je jedina koja se bavi socijalnom zaštitom. Moram da sa tobom porazgovaram i o ideji da kada je on rekao i kada je došao ovde kod nas u studiju, on mi je rekao, pa mi smo nasledili mnogo toga što je dovelo u ovu situaciju. Pitaću i tebe i njega. Tu cele godine pričamo o raznoraznim ekscesima, slučajima, kršenjima zakona koje nikada nisu imala epilog. Gde razni ljudi rade nedozvoljene stvari, a onda ne vidimo da su procesuirani, da je bilo epiloga, da se desilo. Koliko misliš da je to, evo, možete da diskutujete, stvorilo prostora da neko sebi primisli da čak ode i u ovaj ekstrem? Pa ne znam, pa mi generalno među mladima mi imamo utisak da ne živimo u nekoj državi pravde uopšte, iskreno. Dobro. Niti imamo utisak da ima
niti smo mi ušte imali kontakt sa pravdom kao takav ovde, realno. Šta god se desi, to se uvijek nekako, kolokvijalno rečeno, smulja kod nas. Uvijek se reši onako kako ne bi trebalo da se reši. I to i dovodi do svega ovog. Znači, mi imamo, na svim nivoima, apsolutno, mi to primećujemo, iskreno. Znači, mi, jednostavno, to nasilje u kojem mi živimo u državi, ono svaki put prolazi nekažnjeno. I zato je ono normalizovano, u suštini. Znači, ono se nama, em to što se predstavlja preko medija, ono se normalizuje. To je normalno da mi gledamo na nacionalnoj frekvenciji, da mi gledamo neko nasilje, to je ekstremno nasilje i nikom ništa. Znači, nama državni zvaničnici predstavljaju nasilje, promovišu ga u javnim obraćanjima i nikom ništa. Znači, generalno, kao da kontrola na tako nečim uopšte ne postoji. I mi to vidimo. Ali ne samo na ovom, da kažemo, fizičkom nivou. Znači, na svakom nivou mi primećujemo da mi ne živimo baš u državi pravde uopšte. Kada kažeš da ne živimo u državi pravde, to nekako se prebacuje na tvoj deo. A ja moram da se složim. Nemam ja ništa ovde da oponiram. Je li ima nekoga iz tvoje struke ko nije reagovao na vreme? Ili ko nije bio dosledan? Mislim, pitan te, samo postavljam kao platformu. Znamo da nismo razrešili mnoge stvari, da nas je to uvelo u relativizaciju poštovanja formata. Ali i da se isplati ono ponašanje koje ne bi smelo da se isplati. Mi imamo neko nasilje o čemu mediji izveste, što bi i trebalo da rade, ne kažem da ne treba. I na kraju imamo epilog da je to dete vraćeno u školu, da mu ne fali dlaka sa glave. Ne čujemo ni za jednu posledicu, to druga deca čuju, je li tako? Kad govorimo o sudskim postupcima, oni koji uđu u krivične postupke, mi ne čujemo tu određenu sankciju. Opet imamo ponašanje koje mediji prenose, ali mi ne čujemo da je to osuđeno. Mi ne čujemo da postoji neka posledica. Zato ova mlađa generacija kaže da nema pravde. Da, sa druge strane, mislim da će i ovaj naš razgovor dovesti do toga ne samo da nekog osuđujemo, nego da ubrzamo neke postupke i da prosto bude očigledno da su svi oni koji su vinovnici određenih stvari privedeni pravdi. Jasno. Jako skupa reč u našem jeziku pravda. Jeste, a opet toliko puta izgovoreno. Nikad češće. Da. Ali mi moramo postaviti prioritete. Kada se radi o ovim policajcima, mi smo imali policajce koji izbacuju švercere iz autobusa, jel tako, a nismo ih imali u školama. Mi nemamo prioritete. Dobro, mi nismo ali dobro, se slažeš sa mnom da ne budemo sad, da nismo ni slutili da u stvari... Ne, nismo bili svesni, ali mogu ja da ne budem svesni. Možeš ti da ne slutiš. Znači, ne mogu to da... Ne mogu protiv toga. Ali sistem mora da zna. Slažem se. Ovaj republički organ za socijalnu zaštitu, oni moraju da predlažu zakone. Oni su morali, mi smo već sad morali da imamo tu krivično-pravnu odgovornost maloletnika 12 godina. Morali smo. Zato što mi u stručnim krugovima od 2015. imamo tekstove na tu temu. Ja sam juče imao tog kolegu ovde koji nije isto mislio kao ti. Pa ne znam da li je to rekao kao čovjek ili kao advokat, ali ja kažem sa stručnog aspekta. Da, procena zrelosti jeste, govori o tome da su nam deca... Pa slušajte Luku. Evo, slušajte Luku. Je li ovo jedno zrelo? Je li ovo jedno zrelo razmišljanje? Apsolutno. Da kažemo 20 plus godina. Zar nije tako? Mi ne pričamo sa decom. Da. Luka? Da, ja sam imam utisak da sistem kod nas i dalje nije odgovorio, niti mi deluje da će skoro da odgovori. Zato što realno ovo rešenje koje mi slušamo, to je saniranje rana koje smo sami sebi naneli, to nije prevencija. Znači, mi opet da pričamo, odnosno državnici pričaju o nekim sistemima represije, da će tu da bude policajac u školi stalno. To nije rešenje. A za početak to stvara jednu sigurnost, da se neće ponoviti. Ali to prividno stvara sigurnost, zato što mi smo svi živjeli sa tim školskim policajcima. Znači, prvo nije istina, mi smo imali školskog policajca. U školi, ja znam, poznavali smo školsku policajku u Ribnikaru, pa evo. Ali to opet nije rešenje. Šta je po tebi rešenje? Daj nam dve stvari koje su prioritetne ovoga trenutka koje bi mogli da stvore utisak da se nešto desilo. Pa prvo, rešenje je, sad to je malo apstraktnije od ovog mog nekog nivoa, rešenje je da sistem kod nas konačno proradi i nešto bilo što uradi, a drugo rešenje je da se konačno stvari koje se plasiraju i mladima i javnosti da počnu da se kontrolišu, što bi po zakonu i trebalo da se kontrolišu, ali se kod nas ne kontrolišu uopšte. Apsolutno. Znači, kontrola se mora uvesti na tako neke stvari. Slažem se i sada hoću samo da mi tu daš privid toga. Kada sam juče imao gosta, on mi kaže, mi smo deo sveta, a sa druge strane, jako mi je
loša specifikacija bila, ovo nam je došlo sa ove ili sa ove strane. To je baš bilo onako nekako nezgrapno i neprimereno. Hoću da te pitam, a šta je sa tim, kada kažeš ovde uvedemo red, šta je sa serijama popularnim svetskim? Šta je sa onim što se dešava svuda oko nas? Može li se sve preduprediti i da li je ona ideja da treba raditi odavde uz saglasje sa nekim preventivama možda najbolja mera? Da, pa u suštini da, ta izjava juče iz vlade da je nama, da je ovo sve došlo sa zapada, ja mislim da to neodgovorno tako nešto reći. Rekli u suštini. Smo, ne moramo. Neodgovorno je reći. Svi smo svesni toga. Neodgovorno reći, ali da, tu postoje, da, neke popularne svjetske serije, ali realno postoji sad, uticajnije sadržaj koji smo mi sami proizveli od, u državi. Da. Znači, od tih serija, slažem se, ima vrlo problematičnih kod nas. Da, imaš i Netflixove serije koje su onoliko. Jeste, ima i Netflixove, ali ima i toliko sadržaja koje mi sami proizvodimo na televiziji, znači koje televizije naše proizvode, da sad ne navodim koje televizije, svima nam je jasno. Ne moramo da specifikujemo, ali znamo. Ali da, proizvode sadržaj koji je vrlo problematičan, dovode ljude koji su vrlo problematični, koji izgovaraju stvari koje su vrlo problematične. To nama nije došlo, nije odakle, to smo mi sami ovde stvorili. Tako nešto treba kontrolisati. Šta je sa društvenim mrežama? Evo sad si pričao o psihološki uticajnim igricama. Da, pa sad to je, mi smo svesni, to je vrlo teško kontrolisati društvene mreže, realno. Da, šta s tim? Ja to pitam te kao mladog čoveka. Da, ali i realno i taj sadržaj koji je problematičan na društvenim mrežama, realno 50% tog sadržaja su neki isečci iz medija. Znači, to su mediji prvo proizveli i da, istina je to da mladi ne gledaju televiziju. Ja te pitam i kao čoveka, jer ja ne znam, ja stvarno ni nemam pojma, niti mi je to blisko. Kažu da postoje te i neke takve igrice u koje su brutalne, gde se uče strategije, gde se uče, znaš, gde se potpuno postavljaš u poziciju nekako gde u tom irealnom svetu radiš neke brutalne stvari koje bi primenjeno ovde napravile ovakve posledice. Da sad, pa to jeste, tu problem... Tu treba isto da postoji zabrana tih prodaje, tih stvari. A sad, da li treba da postoji zabrana? Ajde da formulišemo onako lepo. Ajmo, Ana, iz početka. Ograničenje. Znači, da postoji ograničenje koje će prevenirati da ljudi koji nisu, koji nemaju dovoljan broj godina, konzumiraju te i takve sadržaje. Pa pazite, moguće da treba, ja mislim da to sad do psihologa da procene koliki je uticaj tih igrica, koliki je uticaj sve, znači svih aspekata koji smo imali, koliki je stvarno uticaj toga. To je sad do psihologa da procene tako nešto. Ja, a šta ti misliš? Pa ja lično nikad nisam, ne igram takve igrice, niti u mom okruženju to nešto popularno. Deluje me da među mlađima, to je sada neka osnovna škola, jeste, popularnije mnogo nego što je bilo kod nas. To verovatno ima nekog uticaja, ali sad je to pitanje koliki je uticaj toga, koliki je uticaj društva, koliki je uticaj javnog prostora, to je sad na psiholozima. Da, sad ove situacije sve izbacuju na površinu i prosto moramo da se snalazimo sa svim onim što smo ostavili po strani. Ali ja sam čuo tu neku priču juče, mada sam mislio, dobro, da, to je nešto što sigurno se, mada ne znam zašto mislim sigurno je nešto što se neće desiti, valjda tako sam nekako... mentalnog sklopa. Ovaj jedno dešavanje može da proizvede i niz drugih. Ali se niko nije nadao svemu ovome što se desilo. I tako brzo. Šta misliš? Evo, ali pitan te stvarno kao mladog čoveka i koji živi u tom svetu, koliko i kako ovo može da utiče i koliko misliš da će da traje? Da, pa mislim da ovo, ja iskreno isto također nisam očekivao da će bilo što se desiti, pogotovo u školama ponovo da se desi ponovo, imali smo ono juče u Ruđeru Boškoviću, nisam ovo što očekivao, ja i dalje nekako nemam percepciju da je to, evo ja iz svog ličnog okruženja u mojoj školi moguće da se dogodi, ali nekako mislim da će ovo, kako, kude idemo kao društvo u ovih prethodnih 48 sati, mislim da će samo da izaziva sve više i više straha među mladima i da to je problem, u stvari, taj prekomerni strah koji će možda nastupiti u jednom trenutku će nam samo dovesti do još većih problema. Da, ali možda i ideju da se na pravi način izborimo sa ovim. Misliš da bi jedan razgovor sa vama u školi, sa nekim kompetentnim licima, sa nekim pravim načinom doprinuo tome da bude barem za trenutak da znamo kako? Pa se taj neki razgovor po meni već trebao da se dogodi. Jeste se desio, ali to je sad na ličnom nivou od profesora do profesora kako su profesori pristupili celoj situaciji. Neki jesu pristupili sjajno, moram da kažem, a neki su šokirani. Sad to je problem u tome što je sistem zakazao, u suštini da svima priđe i profesorima da priđe i nama da priđe. Sad,
kažem, opet, to je na ličnom nivou od profesora. Profesor, kao što smo vidjeli, da je na ličnom nivou u Ribnikaru tog dana, šta se desilo, da su svi profesori reagovali na neki drugačiji način, neki su reagovali... Nećemo da ja bih samo volio u razgovoru da ne pretpostavljamo. Da, ne znamo sve i da je to jedna iznimna situacija, da je impulsivno čovek, ali onaj koji je trebalo da reaguje, nažalost, je reagovao kako treba, nažalost, nije preživeo i da tu situaciju treba da uzmemo samo kao ideju da sa ovim treba da radimo, delamo i da se izborimo na najbolji mogući način. Šta kažeš? Šta reći posle toga kada dečko iz školske sredine kaže sistem je zakazao, a mi ne priznajemo da je sistem zakazao? U kom smislu misliš da ne priznajemo? Svesni smo toga da... Pa jesmo ti i ja, ali ja sam od nadležnih organa čula da sistem je funkcionisao, je li tako? Prvi je to rekao ministar prosvete, potom predsjednik vlade, je li tako? Tako da mi dok ne pođemo od početne premise da nešto nije valjalo, ne možemo ništa ni popraviti, ako smatramo da je bilo savršeno. Dobro. Ako mi ovde sklopimo pakt da znamo da nije valjalo i da svako sa svoje pozicije, jer neki pametni ljudi kažu ovo može da bude kraj, a može da bude i početak, ako svako sa svoje pozicije napravi barem mali iskorak da radi malo bolje ove stvari koje radi, sa idejom da moramo, evo da kažem, i onima tamo koji sa druge strane ekrana nas gledaju, nikome od nas nije prijatno što danas na ovaj način i ovako pričamo, bez obzira i na goste i na ono što saznamo. Voljeli bismo da ovakva emisija nikada nije ni bila, ali u svakom slučaju vama hvala puno za razgovor danas. Ana, ti znaš, uvek si dobrodošla ovde i da je bilo po našim razgovorima mnoge stvari bi davale signale u nekom drugom smeru. A tebi se zahvaljujem na hrabrosti, na zrelosti i na ideji da se nam razgovaraš u skladu sa godinama. Tvoje godine govore u prilog tome, kako je Ana rekla, da nisu godine broj koji dokazuju o zrelosti. Rekao sam ti malo pre šta bih rekao u nekoj drugoj emisiji, da smo malo bi, želim ti da ako nastaviš sa tim javnim poslom, uvijek budeš i ostaneš na stanovištu, da govoriš prave stvari, da govoriš iskreno i po procedurama. Hvala ti puno, zna se na što mislim.